Da li ste već čuli za neverovatan slučaj havajskog aviona koji je u sred leta ostao bez krova? 28. aprila 1988. godine Aloha Airlines let 243 poleteo je sa velikog ostrva na Havajima za Honolulu. U ovom Boeingu 737 tog dana nalazilo se 89 putnika i 6 članova posade. Avion je prošao sve kontrole i provere, vreme je bilo savršeno, a piloti su zajedno imali preko 10.000 sati letenja na ovom modelu aviona. Međutim, kratko nakon poletanja, kada je avion dostigao visinu letenja od oko 7300 metara, začuo se snažan prasak i nastupila je iznenadna dekompresija aviona. Kada su piloti pogledali iza sebe, videli su da su vrata pilotske kabine nestala, a na mestu gde se nekada nalazio krov iznad kabine prve klase, sada su videli nebo. U prvoj klasi putnici su se držali za svoje sedišta i prestrvljeni odoljevali naletima vetra i na svu sreću piloti još uvek nisu bili isključili znak za obavezno vezivanje pojaseva, pa su svi putnici još uvek bili pričvršćeni za avion. Međutim, kako je let bio kratak, kabinsko osoblje ustane ranije sa svojih sedišta kako bi krenuli da se pripremaju za servis i onda kada je krov odleteo, oni su morali da se drže za bilo šta kako bi sprečili da budu isisani napolje iz aviona. I nažalost, jedna stjuardesa nije uspela da se zadrži i odletela je napolje u svoju smrt. Avioni u sebi imaju sisteme koji obezbeđuju maske za kiseonik svim putnicima ukoliko dođe do gubitka pritiska i kiseonika u avionu. Međutim, ova eksplozija je onemogućila ovim sistemima da rade i jedini način da se svi u avionu ne uguše bio je da se spuste na visinu na kojoj može da se diše i to brzo. Na svu sreću, najveći deo pilotske kabine je i dalje bio netaknut, a piloti pored svojih sedišta imaju maske za kiseonik koji su odvojene od ostatka sistema, te su oni bili u mogućnosti da brzo stave svoje maske za kiseonik i započnu hitno sletanje. Još problema se javilo prilikom sletanja. Piloti nisu mogli da uspore avion dovoljno, te su morali da dotaknu tlo pri jako opasnoj brzini od skoro 300 km na sat. Na svu sreću, piloti su uspeli da bezbedno prizemlje avion i nekim čudom svi osim stjuardese koja je na samom početku bila isisana su uspeli da prežive. Ono što je ljude na zemlji dočekalo bilo je zapanjujuće. Avion je bio oštećen do neprepoznatljivosti i oljušten kao konzerva sardina. Kako se ovo uopšte desilo? Trup aviona napravljen je od spojenih panela debljine od oko 2,5 mm. Prilikom inspekcije aviona, mehaničari su propustili da provere jedan panel koji je po svoj prilici zarođao i zacepio se, to jest odvojio se od ostatka trupa. Što je onda pri jakoj brzini i vetru rezultiralo time da se on odvoji od celine i sa sobom povuče još nekoliko spojenih panela koji su oljuštili krov aviona u kabriolet. Naravno, ovaj kao i svaki drugi incident u avijaciji dovode do uvođenja novih procedura, kontrola i inspekcija koje danas sprečavaju da se ovakvi katastrofalni ishodi ponove.